Po amandmanu, reč ima narodni poslanik Jelena Žarić Kovačević. Izvolite, koleginice. Zahvaljujem, predsedavajući. Trudiću se da budem kratka. Dakle, u načelnoj raspravi mi smo govorili o izmenama i dopunama ovog predloga zakona u smislu poboljšanja rada nadležnih državnih organa u odnosu na veću efikasnost, ali i o tome kako će usvajanje ovog predloga rasteretiti građane dugih postupaka, ali i troškova prilikom izdavanja ili zamene putnih isprava ili njihovog oglašavanja nevažećim. Ono što se konkretno tiče ovog amandmana, već je koleginica Olivera Pešić pre mene rekla, tako da se ne bih ponavljala. U stručnom smislu se apsolutno slažem sa njom da ovaj amandman treba odbiti, jer zadatak Ministarstva unutrašnjih poslova jeste da obezbeđuje bezbednost naših sugrađana i negde i u smislu ovog amandmana, odnosno ovog konkretnog predloga zakona, mi to možemo uraditi samo ukoliko ovaj amandman odbijemo. Želim da se zahvalim svim poslanicima koji učestvuju u ovoj raspravi, naravno ministru Stefanoviću koji je tu zajedno sa nama celog dana da radimo na tome kako da unapredimo ovaj tekst zakona. Nadam se da to vide i oni poslanici koji su prišli Savezu za Srbiju i rešili da ulaskom u Savezu za Srbiju izađu iz sale Narodne skupštine, i neka njima služi na čast što ne daju svoj doprinos u tome da zakoni za građane budu bolji. Sa druge strane, taj Boško Obradović o kome su govorile moje kolege pre nekoliko minuta nije danas došao u salu da bilo šta pita ili da bilo šta kaže. Ja sam sasvim sigurna da bi ministar Stefanović imao šta da mu odgovori. Isto onako kao što smo imali šta da odgovorimo i advokatu Gajiću koji je optuživao ministra Stefanovića da hapsi koga hoće i kako hoće, i zbog toga smo i ukazali da je zakon o policiji vrlo jasan i da ne ostavlja dilemu po pitanju nadležnosti. I da budem iskrena, želim takođe da se nadovežem na diskusije mojih kolega, da budem iskrena, ja jedva čekam izbore, znam da je ministar Stefanović na to spreman, da proverimo izbornu volju građana, jer mi to smemo. A oni koji ne budu smeli, neće izaći na izbore, jer znaju da neće dobiti podršku. A ja očekujem da posle svega i posle izbora mi nastavimo da Srbiju vodimo napred i da nastavimo sa reformama. Što se tiče malog Šengena o kome je pričao moj kolega, pa to je nešto što se nije desilo poslednjih 30 godina u našoj zemlji. Naravno da mi na to gledamo kao na još jednu mogućnost za bolji život naših građana. Kada se budu uspostavile sve konkretne inspekcije na prelazima, kada se kamioni budu brže kretali, doći će do ušteda koje za našu zemlju su značajne u svakom tom trenutku. I Svetska banka je predvidela da samo od te jedne mere, od primene te jedne mere, će ušteda biti 120 miliona evra. Takođe, otvara se mogućnost da Srbija i Severna Makedonija imaju iste investitore, da postoji razmena inženjera i radnika, i smatram da će to našu zemlju učiniti još konkurentnijom na tržištu i još boljom klimom za privlačenje direktnih stranih investicija. Zahvaljujem.